Može. Gdje se nalazimo? Na stanici. Vukov spomenik, jeste. Železničkoj stanici, Vukov spomenik. Dobro, šta ćemo sada da radimo? Da vidimo stanicu. Ajmo. Ajde. A, kako izgleda? Kako je? Gde je gore, gde je dole? Kao u nekom Luna Parku, a? Jesi se uplašio? Malo! Od 1 do 10? 7! Kako izgleda gore kad se okreneš? Kako izgleda gore na kraju kad se okreneš? Ništa se ne boji, stoji normalno, kao